Alo. Gde si, Makino? Gde si, legendo? Srećna ti nova. Srećna i tebi, matori, i da si mi Živko i Zdravko. Kako je bilo sinoć, gde si bio? Sad ću ti pričam, slušaj. Išli smo na double decker. Našli se na trgu. Naravno, ovi su kasnili, zapalili sobaricu odmah. Znaš ko je radio na ulazu? Čovo mi je srednji. E, cijela ekipa je bila. Tu sam odmah sreo Milicu. Znaš kako je izgledala. Ništa, ušli smo dole i onda je počela ludnica. Na prvom stage-u MKDSL i flip. Breakovi, elektro, dobar haos, super atmosfera. Na drugom stage-u Rahmani i Side One. Znači, iskido je drama. E, znaš šta mi je gotivno u zadnje vreme? Dubstep. Na trećem stage-u Rebo B i Filter Cutter. Tu smo se zgotivili s nekim Šveđanima. Obrili smo ja ne znam koliko to je. E, onda smo zapalili Red Room. Kakva žurka. Na donjem stage-u Darkeri. DJ Gavra i Dark Energy. Štiklice, koža... A gore su bili Marko Gangbanger i DJ Ognja. 80-te, rock'n'roll, hitovi, bažurka, ona novogodišnja atmosfera. Sveli smo one ruke sa faksa, joj, koliko su ljudi. Da li bi neku kapu, neke šokice, ne znam šta je ona. Pazi scenu, zabuli smo ispred DJ-a, Johnny otišao po piće. Vraća se s nekom ekipom, znaš koju ekipi? Milica, nekaj. Joj, i onda... Ja se dalje i ne sjećam. Usetio sam se. Kako je tebi bilo? Ma, bret, je bio kod neki na onoj žurci, to se raspalo, otišao ga je bio odgledao film, tako.